ukoliko građanima, ali i privrednicima ne omogućimo uslove koji su dostojni svakoga, a to znači dobra komunalna infrastruktura, putna i energetska infrastruktura. Mi ćemo uložiti preko 3,3 milijarde evra u komunalnu infrastrukturu Srbije. 2,5 milijardi evra odlazi u 70 gradova i opština na teritoriji centralne, istočne i južne Srbije. Mora se urediti kompletne kanalizacije i sve ovo što praktično Pirot već jeste jednim delom uradio, dakle najvećim delom, to će biti urađeno u svim drugim gradovima i opštinama. Na teritoriji Vojvodine ćemo to raditi najviše sa nemačkom KfW bankom i na teritoriji Beograda takođe radimo ogromne projekte vezane za ovu oblast komunalne infrastrukture. Prema tome, Srbija i vlada Srbije su odlučili da u narednom periodu to jeste naš prioritet, jer čini mi se da smo negde glavne saobraćajnice, kad kažem, završili. Počeli smo neke nove autoputeve, ali zaista ne možemo razmišljati o budućnosti bez dobre komunalne infrastrukture. I zato mi je drago da je ovde sve išlo po planu, da nije bilo nikakvih problema, da nije bilo kašnjenja i iskreno se nadam da sve ovo što počinjemo i nastavljamo da radimo, ponavljam, 12,8 miliona evra, možda to nešto bude malo i više, zavisi kada se završi projekat. Verujem da će takođe da bude urađeno na vreme i u dinamici koja je predviđena. Žao mi je što danas nemamo i direktora KfW banke ovde, ali bit će prilike, doći će. Dakle, svi ovi projekti jesu sa KfW bankom urađeni i ovo sve što je urađeno u komunalnoj infrastrukturi u prethodnom periodu jeste urađeno na teritoriji Srbije, jeste urađeno sa KfW bankom. 350 miliona evra jesu projekti koji mi radimo sa ovom bankom, odnosno koje nastavljamo da radimo, ukupno je to 500 miliona, oko 150 miliona smo već realizovali projekata od mnogih gradova na teritoriji Republike Srbije. Ja bih rekla da znači, ovaj projekat koji danas gledamo i ovih 12,8 miliona evra koji ćemo nastaviti da radimo, upravo radimo sa njima. I moram da priznam da mi nemamo zamerke na toj saradnji, odlično se poznajemo, oni jako dobro znaju šta je to sve potrebno našim gradovima i opštinama i zato ćemo i nastaviti saradnju. I zato verujem da će recimo jedan deo, drugi deo Srbije, to je severni deo Srbije, takođe biti potpuno rešen u toj oblasti komunalne infrastrukture sa njima.